Došli su da me zapitaju od strane jednog velikog dnevnog lista da označim 10 francuskih romana koje ja najviše volim. Gilles Lemaitre, mislim, uveo je u modu ovu malu igru kojom smo se zabavljali, Pierre, Louis i ja, još u gimnaziji. Ako biste morali da provedete ostatak svog života na nekom pustom ostrvu, kojeg biste 20 knjiga želeli da ponesete sa sobom? 20 knjiga? Smatrali smo da bi to bilo malo da se naseli pustinja i začini jedan čitav život. I zato smo upisivali umjesto naziva dela imena pisaca. Označavali smo, na primjer, Goethe. Jedino što nas je oslobađalo da biramo između Fausta, Wilhelma Meistera i pesama. Zatim smo pribegavali lukavstvima, označavali smo Amio, što nam je pomagalo da dobijemo sa Plutarhom na prvom mestu Ljupku, Dafnis i Chloe. Označavali smo Le Conte de Lille, čiji su nam prevodi onda izgledali kao neprevaziđeno helenstvo. Ja sam se opredeljivao i za Saint-Beuva. Naša biblioteka od 20 pisaca brojala je tako od 3 do 400 svezaka. Sačuvao sam više tih spiskova koje smo mi nanovo sastavljali svaka 3 meseca. U njima uzalud tražim ime nekog romansijera. Najmlađem Čedu, romanu, danas pripada sva naklonost. U celokupnoj literaturi, a naročito francuskoj, roman zauzima skromno mesto. Mi nismo bili tako kratkovidi da i tada još nismo znali to da shvatimo. Istina je da u 20. godini mi još uvek nismo bili otkrili Stendala, ali čak i još i kad bi trebalo da izvršim izbor među njegovim delima, da li bih izabrao njegove romane ili pak radije njegova pisma, njegovog Henri Brillara, njegov dnevnik i njegove uspomene? Dakle, danas se traži da označim romane, što je još gore, francuske romane. Kolebao sam se dugo između Crvenog i Crnog i Parmskog kartuzijanskog manastira. U nedoumici zamalo nisam upisao Lucien Leven, prema kome sam sačuvao izuzetnu naklonost sve dok nisam pročitao druga 2 romana. Pa ipak, Parmski kartuzijanski manastir ostaje jedinstvena knjiga, iako Crveno i Crno u prvom dodiru više zapanjuje, Parmski kartuzijanski manastir ima nešto zaista magično. Kad god se na njega navratite, uvek je to jedna nova knjiga koja se čita. Kad ponovo otvaram Montesquieu, La Fontaine, Montaigna, ja u njima još mogu da uživam u ovoj ili onoj rečenici čiju svu srž nisam u početku izvukao ili koju čak nisam bio ni primetio. Moj duh može da sluša pokornije, inteligentnije njihov savet ili pak, ako se tome suprotstavlja se iz mnogo razboritijih razloga. Ja se neprekidno otimam od Stendala. Ja bih stvarao samo dosadu od onoga od čega on stvara svoje zadovoljstvo i dalje, ako bih duže ostao sa njim, to bi za mene bilo porazno. Ali kao i Racinov Britannicus, uvek mi se smeše jednim novim likom Moska, Fabricija i Vojvotkinja. Cijela knjiga mi se osmehuje. Kakva ljupkost u njegovoj brižljivosti, kakva elegancija u jasnoći njegove linije, kako on malo insistira. Ostavljam ga da ga nanovo uzimam, nikada neću završiti da govorim o njemu. Velika tajna ove raznolike mladosti leži u tome što Stendal, i to naročito u Parmskom kartuzijanskom manastiru, neće apsolutno ništa da dokazuje. Cijela knjiga je napisana radi zadovoljstva. Tek ovde onde, mnogo manje nego u ostalim svojim knjigama, Stendal se opredeljuje. Sa te strane on bi mogao da zastari. Ja ga volim, naprotiv, kad piše, plašim se da Fabrice zbog svoje lakovernosti ne bude lišen simpatije čitaoca, ali najzad takav je bio. Zašto mu laskati više no nekom drugom? A kako bih ga još više voleo kada bi u to nosio manje pretvaranja, kada bi to pisao mnogo iskrenije. Ostaju čoveku dosta oblasti koje on nije znao da otkrije, čak on i voli da otkrije samo ono što će moći da objasni. Ultraljubičasti tonovi mu uzmiču, upravo oni koji nas danas najviše zanimaju. Izvesna teorija o zadovoljstvu čini malo više brzopletom njegovu misao. On se vezuje i suviše namerno za sebe samog, nije važno. Ako bi trebalo da izaberem 10 romana ne vodeći brigu o njihovom poreklu, ja bih uzeo 2 francuska. Parmski kartuzijanski manastir bi bio prvi. Opasne veze Lacroix bio bi drugi.
Toliko sam u početku voleo tu knjigu. Pitam se sada da li pomalo ne preterujem. Trebalo bi da je nanovo pročitam. Ja sam je otkrio srećom tek dosta kasno, hoću da kažem bliže 30. nego li 20. godini. Suviše mladi čitaoci se zamaraju odupiranjem gospođe de Tourvel. Oni smatraju da bi knjiga dobila kada bi, podajući se brže Valmonu, ona imala mnogo manje da se jada kasnije. Oni zaslužuju da više vole Faublasa. Sve me u opasnim vezama zbunjuje i ništa od onoga što znam o Laclau ne razjašnjava mi iz kojih je motiva napisao taj roman. Dolazim gotovo do toga da sumnjam da li se u svom smelom predgovoru pisac ne ruga ili je zaista zamišljao da čini uslugu moralu kao što kaže. Želeo bih da je to bilo tako i da iz one istine da se loše služi umetnosti ako se služi moralu, ova knjiga služi kao dokaz par l'absurde. Treba iskreno priznati da postaje sasvim osrednji kad uvrti sebi u glavu pri kraju da bude onaj koji popravlja ljude i daje za pravo, ja ne kažem predsjednikovici de Tourvel koja otelotvoruje iskrenu ljubav i vrlinu, već gospođi de Volanges, gospođi Rosemont i drugim spodobama koje pretpostavljaju, ako hoćete, stranu morala protiv čega će istinska ljubav i istinska vrlina imati svagda da se bore i imat će svagda da se bore i više no Valmoni i Mertier. Ponekad, naprotiv, posumnjam, nije li pod izgovorom moralisanja Laclau želeo da stvori priručnik razvrata. Uostalom, razvrat nije na strani Mertierove i Valmona, već upravo na strani Danceny i Malevolange. Razvrat počinje tamo gde počinje da se razlučuje zadovoljstvo od ljubavi. Ne preterujem mnogo ako se ne služim sa tim da u Valmonu vidim zavodnika, već samo slobodoumnog čoveka, u Don Juanu ne toliko bludnika koliko nevernika. Danceny nije više razvratnik ako sa druge strane prestane da voli Cecile. Između osjećaja zadovoljstva i osjećanja ljubavi spoj nije ni fatalan, ni čak sasvim prirodan. Ljubav koju nam hvale kao uzrok naših zadovoljstava u stvari je samo izgovor. Ova mala rečenica koju lako stavlja u usta Mertierove jednostavno osvetljava neke od takozvanih tajni čovekovog srca. Upravo u ovoj knjizi nalazim, čak i u istom pismu Markize de Merteuil, najtananiju i najprikladniju kritiku iako najzaobilazniju Paresovih doktrina. Verujte mi, Vikonte, kaže ona, retko se stiču vrline bez kojih se može biti. I vezivanje za tle koje propoveda Bares stavlja upravo čoveka u takav položaj koji od njega traži samo najmanji napor i beznačajnu vrlinu. Na drugom mestu mi smo na tome insistirali. Posle ova dva romana, ako moj izbor ne bi bio ograničen samo na Francusku, ja bih navodio samo strance. Šta, zar vi ne pridajete veću važnost Francuskoj? Jednostavno, ni u kom slučaju po meni, Francuska ne blista u romanu. Francuska je zemlja moralista, nenadmašnih umetnika, kompozitora, arhitekata, govornika. Šta će stranci suprotstaviti Montaignu, Pascalu, Molièru, Bossuetu, Racinu? Ali zato, šta je Lesage pored Fieldinga ili Cervantesa? Šta je opat Prévost u poređenju sa Defoom? I šta više, šta je Balzac u poređenju sa Dostojevskim? Ili, ako se više voli, šta je princeza de Clèves pored Britannicusa? Pa ipak, potrebno je da označim princezu de Clèves jer mi se ograničava izbor na Francuze, ali priznajem da za ovu knjigu osjećam samo umereno divljenje. Ništa novo o njoj da se kaže što već nije tako dobro rečeno. Bez sumnje, pod princezom de Clèves ima raznovrsnih načina da se reaguje i možda se uopšte ne voleti taj roman, ali čim ga čovek voli, kladim se da to nije iz različitih razloga. Nikakva tajna, nikakvo uzmicanje, nikakav zaobilaz, ništa na pretek. Sve je izneto na videlo dana, istaknuto i ništa se ne može očekivati više. Bez svake sumnje to je vrhunac umetnosti. Jedno bezizlazno nec plus ultra ne može se dalje bez ishoda. Da li je zaista princeza de Clèves ona knjiga koju bih stavio na svoju listu? Ili radije građanski roman?
Zašto Firetier nije Molière i Javot, gospodin Jourdain? U nedostatku Moll Frandersa, da li bih označio sada Manon Lescaut? Možda. U njoj teče topla krv, pa ipak. U neprilici sam pred tom knjigom, ona ima mnogo čitalaca i najgorih, radije je ne bih voleo uopšte. Čitajući je prolili ste mnogo suza, ali tačno, malo sam ljut na nju zbog toga. Da je prvo dodirnula moj duh, ja bi joj mnogo radije dopustio da dirne isto tako i moje srce. Naprotiv, ne oklevam ni trenutka da se bacim na Dominika. Tako je lepa čednost ove knjige da izgleda gotovo nepristojno da se o njoj govori. Nije to uzvišena knjiga, to je prijateljska knjiga. Ona govori prisno do te mere da čitajući je izgleda kao da čovek govori samome sebi ili pak da čovek nema potrebe za drugim prijateljem. Ništa nije izveštačeno u Dominiku. Fromantin se prikazuje kao umetnik bez sumnje, ali ne naročito književnik. Sve odlike njegovog pera u stvari su odlike njegove inteligencije i njegovog srca. Koji Balzacov roman pretpostaviti? Kako pretpostaviti samo jedan Balzacov roman? Ljudska komedija sačinjava jednu celinu. Loše se divite ako se divite samo jednom njenom delu. Dobro je čitati Balzaca pre 25. godine, posle to postaje veoma teško. Kroz kakvu sve zbrku čovek ne ide da tu traži hranu. Sem toga, čovek nije uvek obeštećen, jer čim je postavio svoje ličnosti, njihove najtananije reči su predviđene, sve je rečeno kad se kaže da su lokalizovane. Znam, ali važno je pročitati Balzaca, cijelog Balzaca. Neki literati su mislili da ga mogu zaobići, kasnije oni su mogli i da ne postanu svesni onoga šta ja znam čega, što im nedostaje. Drugi su to shvatili za njih. Rođaka Beta je, verujem, najkorisnija da se pročita. Uzmimo da je to Balzacova knjiga koju sam izabrao. Označujem zatim gospođu Bovary bez komentara. Diskusija o Flaubertu bi me daleko odvela, čuvam je za kasnije. Dugo sam voleo Flaubera kao učitelja, kao prijatelja, kao brata. Njegova prepiska bila je moja omiljena knjiga. Koliko sam je pomno pročitavao oko svoje 20. godine. Ne postoji ni jedna rečenica koju danas ne prepoznajem. Najvažniji trenutak razvoja moga duha od tada bio je što sam se usudio da o toj prepisci sudim. Čak i danas teško mi je da ne može biti teže kad čujem kako kritikuje Flaubera neko koga najpre nije voleo. Tako sam pročitao o njemu tu skoro neki članak koji mi je bio gotovo mrzak, koji da nije bio uvredljiv ne bi mi izgledao toliko nepravedan. Ali on nije napao samo formu, već je izgledalo da odriče u isti mah i Flaubertov značaj i samu suštinu pitanja. Nietzsche se bar nije odnosio sa nipodaštavanjem prema značenju jednog tako izuzetnog zastranjenja. Strast sa kojom ga on prikazuje obeležava još uvek neku vrstu divljenja, a njegova mržnja samo je preokretanje njegovog uvaženja i njegove ljubavi. Oni koji već uzvikuju protivu gospođe Bovary, šta će reći kad čuju da navodim Germinal? Ne može se zbrisati ipak jedna takva knjiga konstatovanjem da nijedna od pohvala koje zaslužuje Stendhal ne bi mogle da se primene na Zolu. Čak me ne mogu naterati ni da ga smatram manje divnim. Gotovo sam iznenađen, istina da je napisan na našem jeziku, ali ne mogu ga zamisliti napisanog ni na bilo kojem drugom jeziku. To je aneks literaturi. To je trebalo da bude napisano na Volapuku. Takvo kakvo je to delo postoji. Ono se afirmiše, ono je veličanstveno, ono nije moglo biti napisano na neki drugi način. Od mene se nije tražilo da ovde označim 10 uzora. Ako se najradije zaustavljam nad ovim knjigama, nije ni pošto zbog toga što u njima tražim da prepoznam sebe, da u njima obožavam svoj odblesak. Neki kritičari mi prebacuju izvestan eklekticizam moga ukusa i nazvali su me diletantom, jer ja samo od sebe zahtevam kvalitete koje oni zahtevaju od drugih. Oni rade, kažu da reformišu ukus publike, oni dobro rade i ja sam im zahvalan što mi pripremaju čitaoce.
Međutim, primećujem da nedostaje još jedna knjiga na mojoj listi, kao posljednju unesimo neku novinu. Novinu, na primjer, iako crvenim što još nisam pročitao, Marijana od Marivua.